Ciao Flapper, ¿qué era tus mitos? ¿Qué era? ¿Cuál es muy mala suya y una slatka mi letra? Ali Bibia. Bibia. Si ljubav moram. Bibia, ne bi ti ljubav moram, maka tebe voli najviše na svetu. Flapper je suzica. Pa ja, on tako te gleda, razumeš, kao da je onako najveće siroče na svetu. Vitor, jao, što se ljube, ljube. Yes. Dva frenda. Vidi, pa ti znaš kako je on sladak, vidi, kako sad da mu dolim. O lopiću, loku, koku, ljeločko, maj, čakani, maj. Pozdrav moji dragi gmine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Danas vas imam jedan specijalan video, jako sam uzbuđena u vezi ovoga, zato što dobijam dosta pitanja u vezi veganskih recepta od uvek. I ovo je nešto što me jako puno pita vas, i jako vam je to neobično, kako to može biti veganska gibanica i veganski sir, i mnogim ljudima je to još uvijek čarobno i nepoznato. I zato sam želela sad da snimam ovaj video za vas, znači sinoć sam pravila gibanicu i sad vam snimam intro. Jutro sam je doručkovala. Znači, jako je jednostavno. Pre svega, ja sam stvarno nikakva kuvarica, to moram da priznam. Stvarno nemam nikakav specijalan talent. Znači, ja volim da stvari budu jednostavne, brze i da ja to i zdravo. Tako da, u suštini, takav vam je ovaj recept. Nadam se da ćete uživati. Naravno, svi sastojci su veganski, znači ne životinjskog porekla. Savršeni za vas koji postite ili želite da probate vegansku ishranu ili vam je teško da se odreknete sira pa ste vegetarijanci pa hoćete neku alternativu, šta ja znam, nebitno. Svakako i za vas koji jedete šta god, nebitno ko ste sekta u pitanju. Ovo je nešto što je stvarno zdravo i eto, savjetujem vam da probate bez obzira da li ste vegani ili niste, vegetarijanci i šta god. Tako da, u suštini ono što je bitno jeste da kada jedeš mlijeko, kada jedeš mlečne proizvode, mnogi ljudi su alergični na tu laktozu, mnogi ljudi ne mogu to da stvare. Kad pojedeš bilo što što ima sir, kreće ti ona kiselina, onako osjećaš ustima, ono gadno, onako kiselo. Od ovoga to nemaš i onako je lagano jelo i lagano je prija jednostavno za stomak. Znači, apsolutno nemaš nikakvih posla, onako da imaš neku težinu i da se mučiš. I laka je hrana, to je poenta. I druga stvar, koristila sam hedine kore. Znači, to je nešto što je apsolutna alternativa po vašoj želji, kakve god vi kore volite. Ja stvarno najviše volim hedine kore, zato što su nekako, kad uzmem one obične kore, one su mi nekako skroz špicaste i onako puki, ono, i ne znam, jednostavno ove su mi onako mekše i imam taj neki integralni osjećaj. To je apsolutno lična stvar, znači ne morate koristiti hedine kore, možete koristiti kore kakve vi najviše volite, kako ste navikli, šta god. Što se tiče sira, bilo koji tofu, znači nemam ja neki sad brand specijalni da vam kažem, je sad taj najbolji, taj vam je ono, ili nijedan drugi, znači kako god, šta god, bitno je da je tofu sir. Najbolje je da uzmete onaj koji nije već dimljeni ili nema onaj kim ili neke začine, nego onako baš onaj pravi tofu za kuhanje. Potpuno nezačinjen, čist tofu. Što se tiče jogurta, također, znači, u suštini sve je. Bilo koji jogurt, bitno da je jogurt od soje. I to je u suštini sve. Znači, potrebno vam je ulje, kore, jogurt, tofu i so. I redna. Znači, totalno je, ovo je moj kolega ovdje u pozadini. U suštini, jako malo sastojaka ide, brzo se pravi, pečete na jedno 180 stepeni, u zavisnosti kako je vaša rjedna. Znači, ja sam imala rjednu prošla, ovo sad, ovaj šporet koji imamo je stvarno hiper, ali prošli je bio katastrofa, tako da koji god recept da sam radila na stanu šporet, to sam morala da prilagodim na moju rjednu koja je bila neka ili prži ili ne prži ništa. Uglavnom, 180 neka standardica, otprilike sat vremena, 45 minuta do sat vremena. Ako radite ovaj fazon kao što ja radim, znači sa gužvanjem i šta znam da to bude onako vazdušasto, u suštini ne morate taj stil, ako već imate nekog iskustva sa gibanicama, znači možete da pravite one rolne, možete da umotate onako kao onaj krug, ali ja volim taj zgužvani fazon zato što onako bude vazdušasto i on se podigne. I bude savršeno. U suštini, to je to. Nadam se da ćete uživati. Ljubim vas puno. Napuškajte se ove gibanice. Znajte da je zdrava i ne morate da brinete. Ljubim vas, like, share, subscribe. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Ok, gmine. Znači ovako, prva stvar koja vam treba jeste naravno tofu. Natural, bez ikakvih nekih začina, mislim stavite vi ako želite, ali onda nije to, to nije ta gibanica, nego prevlada taj začin. Znači ovo je onaj čist tofu za kuhanje, bez ičega. Ja sam uzela dva
Zato što radim dva pakovanja kora. Znači, na dva pakovanja kora meni je dva ova savršena, ali u suštini ako volite da bude onako jači fil, da ima više fila, možete slobodno duplo više. Više od toga ne bi bilo dobro, bilo bi muka, bilo bi previše. Ove, i sad uzimam ovaj moj koljački nož, ove, pošto ja najviše volim da radim sa velikim nožima, ne znam zašto, mrzim one male i srednje. Ove, i sad seckam ovo. E sad, obzirom da ću ja raditi to u Vitamixu, ja ne moram to da isječem sad na neke sitnije delove, neke mini mini kockice, ali u slučaju da vi nemate Vitamix, slobodno možete to da izničite onako kašikom, ali morat ćete onda na sitnije ove kockice i kad budete mešali sa jogurtom, samo onako malo to pritisnete i onda dobijete taj isti, identični efekt. Znači ne trebam Vitamix, mada je naravno sa Vitamixom sve lakše ako ste vegan. Treba vam jedna flaša, jedna ova ovaj, flašica jogurta, ja sam imala dve do pola pošto smo Ivan i ja nešto pili ovaj, prethodni dan. I, znači u suštini dve sam stavila, ali kao jedna. E sad moram da naglasim da ako vam slučajno malo krene da reži taj jogurt ako se pokvario koji dan više, to apsolutno nema veze, onda mu daje još više taj neki kiseli onako ovaj, gibanica taste, tako da je to čak i pozitivna stvar. Ovaj, stavljam na najjaču ovu brzinu i pulsiram. U suštini jedno 5 do 7 pulseva otprilike mi treba da bi to bilo ovako ova struktura. Znači struktura je kao onaj krem sir. Eto, to je vaš cilj. Tako treba da ispadne na kraju. Ovo je najobičniji papir za ovaj, pečenje, tako da kako god imate, dobar je. Isjeći ću prvo jedan za dno ovaj, i jedan sa kojim ću pokriti kasnije gibanicu. Ja koristim ovaj moj mali đuveč. U stvari u suštini nije toliko mali, ali ovaj manji nego ona klasična tepsija. Ali ove, meni je to nekako slatko, volim taj moj đuveč više nego tu gigantsku tepsiju. Ovo su kore koje koristim. Ove su, znači ovo mi je moja mama, te su najbolje, najbolje, tako sam i ja počela te da koristim. Te su sad i meni najbolje. Hedine, obožavam ih, obožavam, jako su lepo upakovane i stvarno, znači ono, ove, predivne su, predivne. Čak i kad pravim sa španatom ili sa paprikom ili šta znam, super reaguju, znači i na taj sastav, tako da moja topla preporuka. Ali u suštini sve je to vas, znači kako vi volite, kakve kore, sve jedno. Ove, ovdje imam kašikicu i ulje, to će mi naravno trebati. E sad stavljamo ovu prvu, to je dno. Pošto meni je ovaj moj đuveč malo manji, onda jedan deo visi ovdje sa strane, ali u suštini stavim posle još jednu, pa ih preklopim, vidjet ćete. Ali između nauljem, to je jako bitno. E sad stavljam drugi list, ali se meni prepolovio na pola, ali nema veze, svakako stavljam ga ovdje na ovaj levi i onda će desni ispasti van ovog malog, male tepsijice, da u suštini bude na kraju jednako. U suštini treba vam dve kore da budu kao ta neka osnova. E sad stavljate fil. Ovo zavisi apsolutno od vas, znači koliko debelo volite da mažete. Ja volim da to bude onako dosta tanko, jer je tofu prepun proteina, jako je ovaj jak i kad preterete sa tim ukusom, onda ne znam, nekako kad prevlada to, nije mi onda to. To je lično neki moj ukus, ali svakako vi možete da tučete, znači da to bude debelo. Svakako namažite do kraja ivice, da bude skroz, skroz, skroz i van ovaj tepsije. E sad pravimo ovaj concoction, znači stavljam 5 kašika ovog sira koje smo napravili, znači ovog krem sira i stavljam otprilike pola ove flašice jogurta od soje. I to je kao neki mali sos u koji ćemo da gužvamo kore i da ovaj slažemo na ovo što smo malo pre napravili u tepsiji.
dodam samo malo soli na to. E da, zaboravila sam kažem da i ovaj sir koji smo pravili u blenderu, znači solila sam onako po želji, znači koliko vama se sviđa, probate, malo dosolite i to je to, isto kao i ovo. Znači, zgužvam koru, ovo je moj omiljeni deo, možete da pretpostavite, kad je u pitanju ako brljanje i to, ja sam tu, obožavam. Znači, zgužvate koru i malo onako pokupite samo taj fil ovlaž, znači poenta je da tu bude dosta vazduha i da se to sve podigne jer onda se dobije taj ono full efekt. E, kada ste ispunili celu tepsiju, onda prekrivate od gore jednu koru i onda je nauljite. Zatim, ja sam ovde presavila ovaj levi deo koji je visio izvan tepsije i to sam isto nauljela, to je, takva mi je tepsija i to je to. Znači, prvo snađi se. Ove, isto tako, još jedan sloj, znači i ovaj desni deo sam presavila. Znači, u suštini trebam još dve kore od gore, posle onih pufnica. E, sad stavljamo fil još jednom. Zatim stavljamo još jednu koru, opet savijam, u suštini ovo ste već vidjeli, ponavljam sada ovaj deo. Obavezno nauljite između svake kore, to je jako bitno. I opet pravimo cvetove. Puf, koja eksplozija. Ali to je ono što u stvari čini ovu gibanicu savršeno. Obožavam je. Ovde sam omazala sve što je bilo do kraja. Mora da se iskoristi hrana, nema tu bacanja. E sad stavljamo baš ono full on fill na sve to od gore još. Baš ovaj sir koji smo pravili u blenderu. I taman ti za tu meru ostane toliko koliko ti treba. E sad sve to lijepo onako upakujem sa strane. E sad stavljam još dva sloja kora od gore i sve to lijepo onako upakujem i dobro nauljem. Ovo je prvi i onda posle sam stavila još jedan, ušuškam je, da tako kažem. Evo, ovo je drugi i onda sam nauljila sve i onda ide završni deo. A to je sir, znači sad stavljam sve ono što je ostalo u blenderu od sira i razmažem od gore da se to onako lijepo zapeče u rirni, savršenstvo. E sad ugrijem režnu, ja otprilike stavim uvijek na najviše kao majmun, znači pretaram, mada nema potrebe, ali kasnije, znači, evo sad kad sam stavila sam na 180 stepeni i na tome se peklo sat vremena. 45 minuta do sat vremena, zavisnosti, znači kako volite.